Ovoj vojsci voznedeni, koji je po mojoj volji. Draga braće i sestre, pomaže Bog. Mi imamo zakazan termin ovde sljedećih 10 godina. U 15 do 5. 77. put smo svake subote ovde. Bilo je pre par godina, ko se seća, 33.000 potpisa, 174, da budem precizni, da se zaustavi brana Ron i potapanje Gračanice, pa je bilo 10.000 potpisa patrijaršiji da se oglasi povodom potapanja i rušenja svetinja, pa ima sad još 8.000 da se patrijarh javi da li je živ. Sve skupa znači 51.000. I ništa ne vredi jer mi nismo ambasadori. On je primio ambasadora Amerike pre 3 dana, a nas neće da pogleda. Izgleda ako ćemo da razgovaramo sa njegovom svetošću, moramo postanemo ambasadori u najmanju ruku. Amerike to još bolje. Ne daj Bože. 2010. onaj Wikileaks je objavio da je njegova svetost od Mary Warlick, isto ambasadora, dobila nalog da ukloni Artemija s Kosova. Vladiku Artemija. Šta li mu je ovaj naredio sad u četvrtak, tek ćemo da vidimo. Ali šta god da je, sramota je, jadno je, tužno je, što niti se odriču svojih zvanja, niti ta zvanja poštuju onako kako su sveti oci blagoslovili. To je strašno. Ne bi bilo strašno reći ne smem, bojim se, naređuju mi, prete mi, ucenjuju me, nego ovako. Kaže, američki ambasador je rekao, pohvalio patrijarha i patrijaršiju za razvoj međureligijske saradnje u regionu. Ođe su bile i imami ispred oltara u Mileševi, rimokatolici u Nišu, ja ne znam dokle to može da ide, ali na kraju se njegova svetost zahvalio američkom ambasadoru na pažnju, što ima pažnju da rukovodi ovom kolonijom prodanih duša koje su instalirali na svim pozicijama vlasti. Narodu su obećali hleba i igara, ako im slučajno neko dotakne u džep, oni malo nešto doture i opet mirna Bačka,
i sve tako ženiše se i udavaše se, kako kaže Sveto pismo, dok se sav ovaj greh ne sabere u neko novo katastrofično stradanje, ka kome težimo, a koje je opisano u nebeskoj liturgiji, proročkoj pesmi Srbima od Svetog Vladike Nikolaja. Nećemo mi da se razočaramo što je sve ovo ovako, jer ovo što banda radi, ova okupacijona, udbaška, to traje 100 godina. Sramota je samo što se ćutalo i što su bili zloupotrebljeni svi rodoljubivi protesti do sada, tako što su mislili da oni svojim silama nešto mogu da urade. Mi svojim silama ne možemo ništa sem dušu svoju da spasemo, da bi dušu svoju spasili mora da ispovedamo istinu, a istina je da sve vlasti i opozicije proklinju Srbiju, proklinju pokoljenja srpska, sve su prokleli. Nešto su prodali. Bilo je izdajnika, raznoraznih, ali ovi proklinju jer truju duše. Sprovode medijski logor u kome je najbitnije zatrovati, zabaviti, isprljati dušu narodnu, odvojiti je od istorijskog sećanja, od onog svetog i čestitog kojim je istorija naša provejavala, da se zaboravi i da se od slovesnog bića napravi jedno nerazumno stvorenje koga će interesovati samo njegov džep, samo njegova korist. Nema više molba, nema više druženja, nema više brige za otadžbinu i za crkvu. Svi su se pozatvarali po stanovima kao po golubarnicima. Imaju vodu i struju što je do skora imao samo car, pre 100 godina. I tu je omalila molitva, omalila vera, omalilo zajedništvo, omalila briga za zaopštem dobrom, a to su ovi banditi globalistički, sektaški, ekumenistički, masonski, pederastički i hteli. Što se više isprljaju duše ljudske, njima je lakše vladati, a to je njima glavni fokus posmatranja ljudskog roda. Lakše vladati. E pa dobro, neka vladaju oni kako god hoće, ali da nam u pravoslavlje ne diraju. Ne možemo mi postavljati pravoslavne sveštenike i patrijarhe, niti pokušavamo, ali nećemo se učestvovati u lažima, u jeresima, u nečistotama koje se propagiraju sa svih vrhova vlasti koje su instalirane u ovoj koloniji, a i što je kolonija, nego što je izdaja opšta. Nema se časti, ni čojstva, kamoli junaštva, ni da se bar kaže ne valja to što radite. Nisu tako radili svetitelji naši. Nećemo mi da vam prećutimo, nećemo ni da vas menjamo, ali više ćutati nećemo. Da je tako bilo od 45. okupacije pa na ovamo, ne bi do ovde dogurali. Ne bi ovaka sramota bila. Sramota da država nije naša i da ti koji su instalirani vladaju i patrijaršijom, naročito od 62. godine. Do 1962. po kanonima svetih apostola ovde u ovoj zgradi je bivao
crkveno-narodni sabor, episkopi zajedno sa sveštenstvom, sa pobožnim narodom. I onda su komunisti izbacili sveštenstvo i narod, a i od episkopa su se plašili da se neki ne otrgne i izmislili su Sveti sinod. To je komunistički sinod, to veze nema sa svetošću. To je samo ono što je pokušao Petar Veliki u Rusiji da pokatoliči Rusiju, da je pozapadnjači, pa je napravio svoji 5 episkopa i to nazvao sinod. To su ovi uradili, to su njihovi 5, večito jedni isti, imaju 2 zamene ko u hokeju i množe samo svoje učenike i to tako traje. Ovo vreme se najlakše u Srbiji može opisati udba svuda, a udba nikad nije bila naša. Komunisti su internacionalna banda, kao što je bio Otpor. Koliko primjera sam čuo da su vodili četničke čete i činili namerno zločine. Ubačeni komunisti. Ne branim ja da li je bilo u četnicima, ali ovo je banda jedna smisaona koja je lagano, ovde neko se psihološki bavi trovanjem naroda, čim odrade jedno idemo na gori stupanj, pa na gori, pa sve gori. Jer ako svi postanemo đavoimani, a oni služe đavolu, onda će da nas vuku za nos kako im se sviđa. E pa ko hoće da bude đavoiman, nek bude đavoiman. Đavoiman se postaje verovanjem u laž, dopuštanjem laži, dopuštanjem da se ona širi. U tome bar nećemo im saučestvovati. Dolazit ćemo ovde još 10 godina u 15 do 5 svake subote. Ako Bog da života. Jer sramota nikad veća nije bila. Nešto ćemo mi nešto da učinimo. Mi znamo da je ovo korenje staro, 100 godina se puštalo zlo korenje ovde, ali bar možemo da kažemo, svi koji lažete, evo ovde i ovde i ovde ste se ogrešili o svetitelji, jer svetitelji, sveti proroci i svi sveti su čuvari pravoslavne vere, a ne oni koje postavi koja god vrana naleti ovuda da pokuša da pozoba, misleći da je ovo šaka pirinča. Nek nam je Bog u pomoći, pa se krećemo sad do Skupštine, pa do RTS-a, pa se vraćamo do vlade gde su neprestani protesti. Stalni, a subotom smo ovde u 15:05. Sveta Majko, čuj vapkaje moje, pomozi mi Majko, teši srce moje, pomozi mi
reši srce moje, jer mi demon ljuti, stalno dušu muči, kako da povedim, majko ti me uči, kako da povedim, majko ti me uči, da ostavim grehe koji me prljaju, o pomozi nama, Sveti Nikolaju, o pomozi nama, Sveti Nikolaju, u pučinu morsku neka beže zmije, o pomozi nama, Sveti Georgije.